Znači me, šta radiš ti ovdje? Evo ništa, sedim i čekam da nešto priča. Ko da priča? Ja. A ja? A možeš i ti. Znači ja puno pričam ili... Šta vam, slovo da vam. Na koje ćemo slovo da pričamo? Na slovo, na slovo, ž. Ž. Žabo je. Nisam ja žabo, ti si žlako. Neko se setio da u ovom vremenu jednu lepu, kvalitetnu, emotivnu, najlepšu čak priču i seriju za decu obnovi. I meni je jako drago što sam deo takvog projekta. To je, emotivan sam jer sam i ja kao mali rastao uz te pesme kao i dobar deo ovaj nas. I tako da svi te pesme evo, obeležile su nam i detinjstvo i život i lepo je što ih ponovo čujemo i što smo opet u slovu. Da, jeste lepa ekipa, mislim, glumaca i malo se razlikuje nekako, primjereno je sad ovo slovo u ovom vremenu. Tako da tu je taj kontakt je drugačiji sada sa decom, ali ostalo ono što je najvažnije, mislim, to je lepota tog izraza Duška Radovića i Ace i ovaj mu naravno muzika Belog Ilića. Pa da vam kažem, to je, ja sam jako zadovoljan, meni je drago bilo kad me Radoš pozvao i posvetio pažnju u tom smislu jednom zaista velikom projektu koliko godina već se, i ne samo zbog godina, nego i po kvalitetu kako je rađeno. Mi dugo vremena nismo imali seriju takve tematike, jel tako, evo ja od kad... sigurno dugo, ja ne znam, 20 godina bar, tako da je to bio izazov i jedna lepa uloga koju je Radoš nekako na neki način malo i meni prilagodio i nekako pazio na svog glumca, kao i na ostale, naravno, ali hoću kažem, posvetio je pažnju i toj ulozi, tako da se cela stvar lepo zaokruži na kraju. Pa da ima, radi se, evo sad smo izašli se s jednom premijerom u ateljevu i bit će još nekih stvari, ali to tamo malo da... Ja nisam nešto ambiciozan da mnogo radim, ovako, pa onda tamo od januara vidjet ćemo. I još bih dodali da ste onako poprilično učeni, da volji možda nekonirati koji život, ne eksponirati se prema životu. Pa, da. Pa ne, pa dobro, mislim. To ja ne znam, neko ko ima potrebu, nek se sponira, nema potrebu. Kako su ćerke? Dobro su, dobro, hvala. Kako ćete provesti ove kasnije projekte? Pa, što se nove godine tiče, kao i uvek, ja otkad znam za sebe, mi smo tu uvek u krugu porodice bili u najluđoj noći. I eto, to je nekako, meni je tu uvek bio neki porodični intiman trenutak. Da li spadite krug onih ljudi koji brižljivo kupuju poklone ili je to ipak na srpno zanimljenje? Ne, svi učestvujemo u tome. To nam je onako, igramo se svi.